Život nije lak, nije lak, nije lak. Terali me stalno da ne dan gubim, a ja uvek rđav đak, rđav đak, rđav đak. Najlakše mi bilo sve da izgubim. Kilometri sreće za mnom ostaše, za moju adresu i ne pitaše. Nikako da korak s njima uhvatim, jer mi srce luta kao ciganin. Dobro, vi ste bliži. Mislite da ste pogrešili? Ajde da vidimo. Ako nisam, kako vidjeti. Otvorena zavreda 8 minus 3, zatvorena zavreda puta 7 puta 25 minus 10 minus 8, 2 puta 8. 2 puta 8. I to bi onda bilo to, ali nemamo 2